Ne, ja ću umret od riba, ovi glupi. Ovdje je kraj naše mape. Koji napredak, ljudi moji, gledajte ovu farmu, imamo svega sada. Sve to Marti sama napravila. Ja, nije istina. Vodu smo donijeli iz jezera, imamo čak i lavu, kantice one koje smo našli tu u dungeonu. Spremni smo za pobjede. Ili bar jednu pobjedu. Bar da preživimo ovu epizodu. Da. To je već uspjeh. Naravno da je, pogotovo tebi. Ti imaš manje smrti nego ja. Pa da. Zato što se skrivaš. Da se me Rambo kod ti da samo jurišem naprijed. Rambo baš jesam. Sadit ću ovu lubenicu. Tako možda ona raste dok nas nema. Možemo, ali ćemo se vraćati na to. Pa, ne znam. Imamo kosti, imamo još, okej. Okay. Ja ću se napraviti pik jedan. Od čega? Od irona, ali smijem. Valjda imaš smiješ. Morat ću drva potrošit, dva stika. Opet. Zašto trošiš drvo, Space? Zašto? Zašto? Moram kad kopam, za razliku od tebe. Molim. Ti se samo skrivaš. Mislim da je obrnuto. Obrnuto je. Šta ćemo onda napraviti dvije kacige? Pošto imamo 10 irona. Ne znam, kaj imam? Ja imam... Ili čizme. Pa nam ostane još za mač. A da si ja napravim od dijamanta pickaxe. Da ne trošim. Pa, jel imaš? Napravi s kim misliš da je najbolje. Evo, napravit ću od dijamanata. Ako umrem, žao mi je. I dvije kacige. Može? Okej. Može. Okej. Ću pustit sad lavu i nadaj se da neću sjeba. Evo ti. Šta je to? Nešto gori. Kaciga iza tebe. Šta radiš ti? Bacio sam lavu na ove nubove. Super. Evo prva lubenica. Već je narasla. To su ti pro taktike. Znači, nastavljamo dalje. Uzmemo krevet. Sada još uzmem. Ništa, to je to. Mislim da imam sve. Da još kruha napravim, ha? Koliko ti imaš kruha kod sebe? 7. Malo. Uzmi si... Evo, stavit ću pola u škrinju. Ja imam 10 ovih mesa. Zombije. A dobro. Evo. Imamo dalje. Glavo, svi su umrli, čovječe. Ajmo to dalje. Tuda? Uzet ću baklju, ovo je svijet. Nemoj, dolaze po nas. Kuda? Ajmo tuda, malo. Malo akcije da imamo. Da se ne skrivamo samo tu. A nemamo dovoljno akcija. Da umremo još kaput. Trošim dijamantni mač, je to neviđeno. Već mi je potrošeno pola. O, creeper onda... je dole. Ajmo mi nadati da se vraćamo. Ništa od akcije. Čekaj, lubenica. Ha, lubenica. A čekaj, nama je tu ove špilje brž dobro. Zakaj bi išli van uopće. Baš. Pa i nema ničega. Ovdje smo našli vunu. Mislim da je to super. Kako je mračno. Evo zlato. Pa nema ih tak puno uopće. Čekaj, pa mi smo kopali do one škrinje kad nismo snimali Space. Do one gore što smo vidjeli. Preko puta. Aha, one skroz gore. Ajmo. Inimo ajmo. Šta je tamo? Imamo, Juri. Njom. Jesi ja to pogriješio? Ne, nisam pogriješio. Tu je. Tu se čuju ribe, one tvoje. One moje ribe, pa nisu moje. Kaj ima unutra? Kipsio. Koje su ribe, ti si ih našla? Da vam griju malo nogice. Evo šta je to, šta to grije noge. Čizme! Kapa. Evo, to je za tebe, dođi uzet. Poklanjam ti. Čizmo ljubac.
Imam probleme s cirkulacijom, pa... Uzmi si, unuta ti je. Aha, unuta. Neću ti valjda ja dat, gospodična. Molim. Protection i feather falling. Ja. To mene zajebavaš. Hoćeš ti strelicu u dupe. Kako si tako prost i bezobrazan. Vidi ga zlatni. Svaki čast. Mister Gold. Svaki čast. Ima se para, vidim. Di je onaj put? Ja sam tu izašao van opet. Da, voliš akciju? Malo ih ubijam. Što je ovo neka lava? Jesi ti vidio ovu lavu dole? Da. To sam ja ostavio jedan blok onak da mi svijetli. Tu kod ograde. Mhm. S unutarne strane. Dođi mi pomozi ubijat malo. Pa ne znam di si. Vani, na sredini, unutra. A kako si izašao van? Kuda? Aha, ovud, sorry. To si ti pustio ovu lavu jedan blok malo da bi... Evo ga. Ne, nisam ja to bilo. Umri. Ko, ja? Da. Mrš. Umri. Šta je ovo? Vidiš škrinja? Mrkvica. Šta si već otvorio ovu škrinju? Ne. Zašto nema? Iz rupe izlaze, Marti. Ma da. Skeleton unutra. Skeleton i... Joj, knjiga. Dobili smo knjigu. Moraš čitat sad. Neću. Hello, anyone there? Ne, nema nikoga. Ne mogu ja sad to čitat. Prevelika je akcija. Ču se umri. Evo. Dosjećam s tobom. Nemoj ti umret, imam jedno srce. Poginut. Da bar umreš sada. Evo ti, pojedi se. Da bolje vidiš. Mrkva, ne volim mrkve. Ne sviđaju mi se malo te hrane, osim ako imaš zlato. Kriper iza nas, spit! Koju katastrofa je... Kako si ga dobro bacila? Katastrofa je mogla biti. Uj, kopa ispod mene, pa... Bravo. Neću ispod sebe, znaš, to je pravilo, nikad ne kopa ispod sebe. Normalno da to znam. Ali ispod svog prijatelja možeš. E, guraš se! I umri sad jer se guraš. Rambo! Vidi ga ovaj, iza nas. Vidi ovo, koliko ih ima, mi ćemo sada krepati, ili barem ja. Umrit ću. Idem van. Teži, ajde. Tu spawner, vidim ga kroz zid. Skeleton je iza tebe, ja mislim još uvijek. Ili je? Ubijam ih. Moram se regenerirat, čekaj me. A di sam se našla ja, stop. Tu su dva česta. Buna, Ne, zašto si ti našao, ja nisam. Evo tebi, uzmi si tri. Otkud? Pa spawner. Pa uništio sam jedan. Da, možda imaš jedan. Ima sigurno. Evo ga, vidimo, Diza dolazi. Ne, umrit ću stvarno. Ovaj put za stvarno. Neć. Ajde bok, ja ću malo tu opuštat se u zidljima. Opusti se. Aha, evo vidim spona. Do je tu, je. I da čitam ovu knjigu, ajde. Ajde. Da li smo našli neke izgubljene ljude? Nismo, okej. S kim ti pričaš? siguran sam. To on piše, ne? Da ćete pronaći te ljude u idućoj špilji. Ali mora vas upozoriti, neće biti lagano. Joj, sretno. Šta nas to čeka? Kaže da neće biti lagano, zašto to... Šta si napravio? Tu sam kod tebe. Pa kako ćemo sad izaći vani? Skoči. Pa skačem. Ajde, space! Joj. Evo ga. Nije. Daj, nemoj me zezati. Čekaj. Skoči, 3, 4 sad. Ne skačem u isto vrijeme. Zašto si upao u rupu, e? Joj. Ovdje je kraj naše mape.
A da tebe ubijem. Ne, Sa nemoj, kill komandom. nemoj. Ne. Čekaj. Gore kopat malo. Znam da se mogu Stani u dis... jedan kut stani. Jesam, u kutu sam. U kojem kutu? Da gledam u pod i da se sramim. Čekaj, pa imam ja Ender Pearls. Dobio sam u chestu ovo. Jel smijemo koristiti? Za ovu glupost. Fuck. Za ovu glupost. Ja ću se Ne znam. disconnectat, ja ću se disconnectat. Ajde, Je, izađi ovaj, to je van. bolja ideja, da. Jesi? Jesam. Katastrofa, vidi ga, ovo me zagradio. Ajde, ajde. Koji si ti komičar, e? Komičar. Misliš da si smiješan? E, pa nisi. Mogli smo biti u toj rupi zauvijek. Jesi uzeo ti tu vunu? Jesam. Evo, ovom chestu dobili smo ovo. Ovo. To. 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 Wow. Ova Protection To. 3 je već istrošena. E, drvo, drvo! Ti, di, šta? Ti se sad skužio. Šta drvo? Sadnice smo dobili, Da, odakle ti to? U čestu. U ovome? Da. Odlično. Tek sam sad skužio, Uzmi te još ti gledam. Malo, ja ću uzeti malo, vidjet ću si Protection ovaj. Ne, ne. Veselim se Ender Pearlovima, a na ovo uopće ne gledam. Neću da stavljati ovo kožno. Joj, baš sam noob. Sad me sram, na YouTube ću biti, svi će vidjeti kako sam noob. Ne ide ovo na YouTube, mi to ne snimamo za YouTube. Aha, dobro. Jel snimaš? Nak ti snimaš? Ne, ne, ne. E, a šta je ovdje? Ja sad, ja ne mogu izaći van. Šta je ovo sve maglovito? Di se, ne vidim te. Ne, ja to krivo idem nekim putem space kroz vodu. Ma to je to, ne. Ja sam malo krivo tišao, tu je neko drugo područje. Ne gdje, znam, gdje samo si? Nemoj da te ubiju. Gdje ja si sam... ti? Dođi. Kjeta idem. Dođi. Ne, ne, iza tebe sam. Iza tebe skoču vodu. Iza tebe. Češ me utopit. Neću. Dođi. Tu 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 tu. Sad ću ti pokazati ovaj... A šta je ovo? Ovo nismo ni vidjeli, jel da? Imam ja neki mač. Opa, tu trebamo ići, izgleda. Joj, trošim si mač na ovu glupost. Maj, kopaj s rukom. Paučine. S kamenim mačem, daj meni. Nemam kameni mač. Čekaj, tu je spawner, ali je ovog spawner? Da. Ja niš ne vidim. Ja mislim da je. E, mislim da je ovo riba fiš. Da, pa nemoj kopat. Jasno. A našao si spawner. Jel možeš ti to? A kad mi ti stojiš u faci? Ne stojim, ja sam iza tebe. Evo, mogu. Sad ću ja to. Creeper, creeper. Neka eksplodira, neka. Isu se, ovo su sami došli. Vidi ga tu lijevo isto. Umrite. Ne, bacit će nas u lavu. Da, mogu biti u lavu. Isu se, faka, bježe tam, bježe tam. Creeper! Ne, ja ću umret od riba, ovi glupi. O, moj mili bože. Dobro, pa nas je upozorio da to neće biti lagano. Još jedan creeper, pazi puknuti. Da, vidim ga. A, to je rupa. Moj mili bože, ja ću morat potrošiti onu jabuku. Potroši, spasi se. A ne, ne treba mi. It's okay. Dva hita s dijamantnim mačem treba za ove nubove. Ribe. A možda su, ono, pojačane. Da je ubio ovu lavu iza, ne sviđa mi se to baš uopće. Da ubijem lavu, onda nećemo imati svjetlo nikako. Baš nikako svjetlo nećemo imati. Ne znam onda nešto. A jel to ne dolazi iz sponera? Ja to, sam ga uništio. Je to bio sponer za Silverfish? Možda je, ne znam baš. Nebitno. Čest je tu. Ja se bojim razbijati ove zidove, nikad ne znam šta je tu. Gle, torta, torta. Da The vidim, cake is a lie. Opet ćemo zapet. Wow. Dobili smo strele, pa neke Ču ja pošle. Uzeti, evo uzmem strele dok ne. Crafting table, yes, yes, yes. Kak sam sredna što vidim crafting table. Uzmi strele. Šta će nam flint and steel da se ubijemo?
Uzmi sve to. Ne. Ja ću uzeti regeneration. Fire resistance 2 minute. Ti uzmi ovo drugo. Upaljač i ostalo. Znak nam ne treba. Hoćeš razbiti ovu paučinu naprijed? Imam diamantni mač samo. Boner neće ga gastavi. Hoćeš si čekaj, napravi si ti bow sad imamo. Imam drva. Imam bow, imam. Evo ti strelice. Imam strele. Imam 26. Imam stack cijeli. Ja imam 26, ne treba mi više. Evo, a imam stack cijeli i još ovo na podu. A, okej. Okay. Daj, moramo raširiti ovaj malo prolaz da imamo... Dolje lava, evo. Odlično. Ću vidim kako ću završiti u lavi. Fire resistance trebamo na sebe baciti. Zašto? Ovaj dolje gastovi. Vidiš koliko lave ima tu. Da. A ja imam vunu kod sebe. Ja isto. Dolje iza Endra čestajmo staviti. Imamo krevet. Tu bi trebali napraviti novu bazu. Znaš. Vunu stavimo tu. Koliko imamo vune? Sad imamo tri ljubičasta. Ne, ona nije bila ljubičasta. Neka druga boja, bijela i... Samo što ta ljubičasta je gore u škrinji. A dobro, nije bitno, ajde. Fuck! Ne, opet se ponavlja. Jo. It's okay. Ah, mi nubovi. Gleh, sad imat ćemo... Ne. Previše mu je mrak, ne može narasti ovdje. Sve bližimo. Da. Mrak mu je. Pa da. E sad se makni da te ne bi ugušilo stablo. Imamo drvo, ljudi, imamo drvo, plješćite, hvala, yeah. Hvala. Hvala, hvala. Spašeni smo. Šta je sad to? Gore skalat. Moj pro aim. Mhm, vidim. Ja sam dobio jedno. Jabuka! Nikad nisam bila sretnija što vidim stablo. Još jedna jabuka. Pazi da ne upadneš u lavu. Ja ću to malo srediti. Pazi. Tako, imali smo mi i sjekiru, znaš, željeznu. Sad je previše mrak. Sad. Bolje je sada. Pa dobro, sad se ne moramo toliko brinuti za drvo, makar nemamo beskonačno sadnica. Evo tebi, ja imam tri. Imam ja tri, nemoj mi davat sve. Stavit ću jednu u ender chest. Da, pametno. Kosti. Evo, napokon nas je malo krenulo. Biće dobro, sad kad ubijemo ovog gasta. Ne mogu posadit stablo. Evo ovako. Ups, naraslo. Naraslo mi stablo baš. Evo, tako je. Isto novi zvukovi kad razbijaš ovo. Je. Ko onak creepera da čuješ one nešto. Da. Ovakav je način dobar za drvo dobit, ali jednostavno moraš imati sadnice da nastaviš dalje. Ne možemo saditi drvo ako nemamo sadnice normalno. Pazi da ti ne padne koja u lavu. Vidi ga, space pig! Barti! Povlaka. Dam ti ja povlaka. Povlaka, Marti. Okej, ovo je sve za ovu epizodu. Gledajte sljedeću, ostavite komentare. Vidimo se, pozdrav! Bog.